ja čekam Aneli da dođe, da ga preuzme, da ja odem da operem ruke. Da ga preuzme, evo ti stanu kod prava bebe. Pa jest. Pogo! Ne smijem da se razmijem. I kako ti se čini, reci mi ovako, jer bi uskoro se uspojno sve to stvario? Pa ja bih volio da se ostavio proces. Ubrzo. Pogo! Majke. Fabio će se zvati. Kapelo, šta? Ne, ja znam zašto kažem. Fabio. Fabio ili... ili Antonio. Ne, ja znam kako će mi se zvati muško dete. Ako ga dobijem, a znam i žensko. Dobro, žensko je Lena, a muško Matija. Ajde. Se sprdeš, bre. Ja ću dati ime sinu Matija, sigurno. Pa zato što... Debe brke. I da to bude... Ja ne verujem, bre. Nešto moje. Matija i Matija. Da. Matija Matijević.